Igraju s klubom iz provincije, klub koji kratko postoji, oni verovatno dolaze sa tom mišlju nekom da mi smo njih, da, pobedili smo ih u pripremnom periodu 20 razlike, lako ćemo odigrati ovu utakmicu, to je za nas lagano. A opet s druge strane mi ulazimo sa jako velikom željom i jako smo motivisane i jedva čekamo, zato što to takođe je jedan od načina da mi pokažemo ko smo, šta smo, kako radimo i da na neki način promovišemo svoj klub. Sad su doveli još dosta pojačanja i to je klub koji je... To su u stvari igrači koji su stipendirani igrači, za razliku od nas koji sve ovo radimo isključivo iz ljubavi i prema sportu i prema klubu. Tako da postoji velika razlika i uvek postoji taj određen respekt kakva god da je ekipa.